Svakoga dana slušamo da država nema dovoljno para, ali svakoga dana vidimo i za šta se sve ipak nađe para. Država je tokom dugogodišnjih perioda plaćala oko 800 neizabranih sudija koji su velikom većinom reintegrisani kasnije u sistem. Plaćali im oni više od 2 godine nisu radili. Pored toga te sudije sada tuže za štetu koju su pretrpeli. U svakom slučaju direktna finansijska šteta je ogromna, a kolika je indirektna šteta, to je zaista teško izračunati. Dakle, ne samo da nisu sudili, a dobijali su novac, nego će sada dobiti i odštetu. Nezvanično, ona u nekim slučajevima iznosi više miliona dinara. Mediji su pisali da su sudije bile neobično darežljive prema kolegama, pa smo pokušali da saznamo koliko će tačno novca država morati da isplati za pretrpljenu štetu i strahove. Najpre smo, vođeni logikom da je reč o plaćanju iz budžeta, poslali pitanje Ministarstvu financija, ali odgovorili su da ne znaju o kojoj sumi je reč i da se obratimo Ministarstvu pravde. Međutim, ni resorno ministarstvo ne zna koliko je para u pitanju, pa su nas uputili na Visoki savet sudstva, od koga odgovor još nismo dobili. U svakom slučaju, reč je o velikom novcu. Potrošena su ogromna sredstva, a pravosudni sistem je unazađen. Tako da, možda u nekom segmentu je bilo neko malo pomaka, ali ta reforma iz 2009. godine je jedna katastrofa od koje se srpsko pravosuđe oporavlja. Možda oni koji su sada na vlasti nisu odgovorni za prošlu neuspelu reformu, ali ni njihova nesposobnost da mesecima reše štrajk advokata teško da nije ništa koštala. Za to vreme milioni nerešenih predmeta i dalje su u nekim fiokama. Za to vreme zastarevaju ozbiljna krivična dela, a za to ni jedna vlast nije preuzela odgovornost. Bilo kako bilo, država će pojedinim sudijama, iako su primali osnovnu platu, isplatiti i preko 30.000 evra za pretrpljenu duševnu bol. A kada jadni seljaci ostanu bez hrane koju uništi grad, jer država nije obezbedila protivgradne rakete, koga za to boli?